Ulazimo u nedelju broja 5. Kako će vam brojevi biti naklonjeni? Kome će krenuti u ljubavi? Ko profitira, a ko gubi u poslu? Sve to zna moj sagovornik Stefan Dragojlović. Dobrodošao. Evo, Stefane, petica. Dobar dan. Dobar dan, bolje te našla. Evo, kako si da te pitam? Za, malo pre kako je petica, donosi upravo to sa jezikom malo da se sa jezikom zbunim. Danas, ceo dan. Tako sam ja prenao 3-4 emisije, kada sam gostovao, isto je bila petica koja dolaze sve neke semice, pa sam imao nešto trenutno, što je u tom momentu zapucao moment. To je, sad si ti imala, tako jeste. Da to se dešava, da. Znači, to je normalno. Jeste, sad počeli reći šta sve donosi petica. Da, ali moram da objasnim da ova petica nije samo ona lepa petica koju smo ranije pričali, zato što ova petica dolazi iz dve sedmice, jer 7.7. je 14. a po kaldejskoj numerologiji 14. je karmički broj. Mm-hmm. Tako da ovaj Merkur koji bi trebao donese lepu, lepršavu komunikaciju i da radimo sve sa lakoćom, neće doneti ove nedelje tako, jer imamo tu dve sedmice. Sedmica je ipak Uran, koja je više oktava Merkura i ona zahteva i donosi intenzivne misije, teške misije, razmišljanja, nelagodu. I uglavnom u tim momentima dođemo u onu fazu nezadovoljstva. Kako, ne znam, Pera ima veću platu od mene, završili smo isti fakultet, eto kakav je život, život je težak. Znaš, dolazimo... Negativne misli. Intenzivne misli, ali je sad sve individualno kako čovjek sebe postavi u životu i kako je sebe podesio da živi ovaj život. Tako da ljudi koji žive nekim normalnim, običnim životom moraju da se čuvaju tih intenzivnih misli ove sedmice, da se ne upoređuju ni sa kim, da ne prave paralelu, da imaju da budu pre svega milostiji prema sebi. Sve je tako kako je, to je što je. Treba da prihvatimo u nedelju i da malo raščistimo i misli u glavi, jer ćemo na taj način malo da raščistimo i svoj život. Petica jeste razmišljanje, analiziranje. On inače vlada astrološki, odnosno povezane sa znakom devicom i znakom blizanaca. Tako analitika. Ali svoje dve sedmice donosi, malo te kažem, intenzivne i teške misli. A uvijek imamo takve misli, onda imamo i u saobraćaju probleme. Tako da petica ume donese i saobraćajne nezgode, udese, upravo zbog neke nervoze ili nekog opterećenog razmišljanja tokom vožnje. Tako da moramo da vodimo računa jako i u saobraćaju. Ove nedelje može se desiti da nam ne dođe pošta na našu adresu, da zaluta pošta, da ne bude dobra adresa. Stvarno će sve ono što nas nervira... Kasnimo u prepisi, je li tako? Mailovi, insti... Pa više da tumačimo na pogrešan način. Mm-hmm. Da nas neko drugačije pogledao, da smo... Šta on meni ima tako da se obraća tamo. Znači, to je uvek neka... Prvo i osnovno, sve što se dešava, dešava se nama i mi percipiramo na naš način. Nisu drugi ljudi krivi. Tako je. Ako imamo tako intenzivnog Merkura, onda tu često umemo da donesemo i pogrešne zaključke i da, što bi rekli, malo da tripujemo neke stvari, da umišljamo. Pa onda pitaju, sad ljudi se vjerojatno pitaju, a za šta je dobra ova sedmica? Pa da bi to sve iskorenili, očistili, pre svega moramo da budemo u miru. Jer sedmice i petice u kombinaciji traže čiste misli, a da bi bili sa čistim mislima moramo da budemo čisti i smireni iznutra. Tako da, onako laički, prvo moramo da budemo u miru ove sedmice i da se malo i pomolimo. Znaš, ne samo molitva Bogu i univerzumu, nego pre svega ono da budemo relaksirani, idemo na te neki mir u telu da bi mogli da presuđujemo, jer mi smo ljudi pre svega koji volimo jako da sudimo i da presuđujemo i komšijama i rodbini i familiji, uvek su svi krivi. Predrasude će nas ubiti. Da. E, a to je sve simbolika petice, te predrasude i taj način razmišljanja i percepcija. Tako će tu biti dosta, dosta zahtevnih lekcija, jer sam rekao da ovo jeste karmička sedmica, jer Kaldejci su deli narod koji su objasnili da taj broj 14 jeste karmički broj, a iz broja 14 1 plus 4 u stvari dobijemo tu peticu. Tako da, je savjet da budemo mirni u molitvi i da ništa... Da prihvatimo sve što se dešava, da se ne inatimo, da se ne bunimo, da ne idemo u te neki revolt. Jer svaka ta buna i svađa je u stvari sa karmom. Mm-hmm. Samo ćemo da napravimo model ponašanja i neki obrazac ponašanja da se stano vrtimo u krug. E sad, pričao si o Merkuru, o broju 5 i o ranu 7. Sad i Merkur stvarno ulazi u bika, iz ovne u bika. Šta nam to donosi? Pa Merkur u biku ume da bude malo lenje. Sutra ćemo, znaš, što možeš danas ostaviti za sutra? Hedonizam jača organizam. Da, ali u svakom slučaju to će biti odnos, pre svega Merkur sam po sebi donosi neke relacije, odnose. U biku ume donese dobre poslovne odnose, jer bik je prvi materijalni znak, fiksni znak u astrologiji i ne da najčešće govori o materijalnom, govori o nekom biznisu, da spustimo, jer Merkur su uvijek neki misli i planovi, a bik je prvi fiksni zemljeni znak, znači sve ono o čemu planiramo, ono što razmišljamo, treba da materializujemo, da spustimo nivo materije. Znači da je dobro za
za ekonomiste, dobro, i sad mogu da dođu neke parice, to se poklapi numerološki, da se ima neke parice za inostranstvo ili da uplatimo neko letovanje ili neko putovanje generalno, jer Merkur uvijek voli da putuje. Pa to je lepo, tako da, ajde nešto lepo da čujemo. Pa sve ovo lepo ako iskoristimo, ako primenimo na pravi način. Zato imamo taj gardijanski kod koji ja dajem svake sedmice. Koji je gardijanski kod ove nedelje? Tako, jer upravo ljudi koji zapišu taj gardijanski kod koji ja dajem, na taj način se oni povezuju sa najboljom frekvencijom samog koda i lakše će da prihvati, da nauče sve lekcije koje dobijamo svake sedmice kroz univerzum i na taj način iznivelišamo te negativne aspekte i živimo samo lepšu stranu života, sunčevu stranu života. A gardijanski kod ove sedmice je 7753. 7753, i ljudi me često vidim i komentarišu i na YouTube-u i svuda, a šta imamo sa kodom, a šta kad istekne 7 dana? Ja sam to već par puta napominjao, uvijek da se kod 7 dana se drži u novčaniku. Zašto u novčaniku? Eto, Merkur u biku, to je znači novčanik, jel? Pa zato što, pre svega, novac je energija koja kruži. I negde mi svi radimo za pare, ne radimo za bombonice i za žvaki. Tako da sam taj kod kada nosimo možemo lakše da se povežemo i sa materijalnim i da cirkulišemo energetski i taj kod se uvek baca sedmi dan, što u nedeljom ga se uvek baca. Nije bitno gde se baca. Nije bitno gde, tako samo ga se rešimo jer više nema funkciju. Ta sedmica je prošla, istekla je, više nema efekta, nema funkciju i samim tim kao i što su svi zamenjivi, tako i kod zamenjiv, sledeći ponedeljak stiže drugi kod i to je to vrlo prosto i jednostavno. A čekaj, ti kažeš sad bik se vezuje samo za posao, a nije za ljubav, pošto je Venera. Pitala sam zbog Merkura. Dobro, da, pa za Merkur. Da li će biti sad i komunikacije te malo, da kažem, emotivnije? Ili je bik više, da kažemo, financije i materijalne? On je praktičan bik. On jeste emotivan, ali prvo mora da zadovolji te materijalne momente. Ali više, numerološki, sa te dve sedmice, sedma Božja zapovest se kaže ne čini preljubu. Tako da će sad biti dosta izdaja među partnerima, jer će da nađu kod drugog partnera poruke u telefonu, kome si lajkova ili lajkovala slike na Instagramu, a zašto skriveni čet, a zašto si poništio poruku, a s kim se kuckaš, a s kim otimanje, to je 775, otimanje oko telefona. Daj mi da vidim kome si pisao. Čuvajte se muškarci. To su sad ti aspekti ljubomore, panike, posesivnosti, a i ne da uvek kad dođe do energetskog disbalansa, treba i to prihvatiti. Da bi lakše ušao u neku drugu vezu koja će doneti harmoniju i sreću i ljubav. A dobro, nismo spomenuli samo kada pričamo o broju pet, još ljubavne odnose, pričali smo o svim šta će se desiti ovim dešavanjima, ali ljubav nismo jedino spomenuli. Verujem da mnogo je to zanimljivo. Kao što je Merkur sam po sebi, mnogi ljudi kažu blizanci su dvolični. Nisu blizanci dvolični, nego Merkur, odnosno broj 5, vlada u astrologiji i blizancima i devicom. On ima dva lica, pa vlada na drugačiji način, ali nije dvoličan. Pa znači, on su sve ljudi okrili blizance. Merkur je taj koji vlada i devicom, blizanci, pa daje, znaš, kontradiktornosti. Petice će ove nedelje imaju mnoga poznanstva, ali će to pokušati na tajni način da uđu s nekim u vezu. Upravo iz razloga su većina njih će biti zauzeti, jer ono sedmica malo pre ne čini preljub. Znači, prvo moraš da raščistiš ako hoćeš da bi ušao u neku novu vezu. Da li je to dobra energija kad već pričamo raščistiti staro, povući u novu? Ne, ovo su više, petica je više flert i to ono je više jedna noć i kajanje. To su više avanture s nogu ili na poslu ili posle se brzinski nešto. Jer Merkur je prevarant. On hoće sve na brzinu, na flert, ode, odradi neku kombinaciju, seks ima da niko ne zna, vrati se kući kao da ništa nije bilo obrišao sve poruke. Tako je, će ona biti nedelja flerta. Ali savest ne da mira. E pa sad imamo tu sedmicu, to je ta griža savesti, svesti i podsvest, pa kako se kome zalomi ove sedmice. A što se tiče zdravlja, tamo da napomenem i zdravlje, pošto sve vreme govorimo o toj psihi, tako da čujete psihu i budite u miru svojim savešću, jer ove sedmice će da vas peče savesti i da vas griže savesti i takako. Znači da budemo na visokom nivou energetskom i da budemo u molitvi. Da podimo peticu na nivou Urana, na nivou broja 7, a ne da ostavimo samo u proseku običnog smrtnika. Stefane, hvala ti puno. Hvala vama.